Dragi prijatelji, gledaoci, slušaoci, dobrodošli u novu specijal epizodu podcasta Digitalk. Ja sam vaš domaćin, Vlada Kovač, a moja sagovornica danas biće Božidara Cvetković iz kompanije Beterna. Mi ćemo danas pričati o jednoj veoma aktualnoj i zanimljivoj temi vezanoj za veštačku inteligenciju, tačnije artificial intelligence u supply chain industriji. Pre nego što krenemo sa današnjim razgovorom, ja ću vas naravno podsjetiti i zamoliti da se pretplatite na naš YouTube kanal, kliknete na ono zvonce koje se nalazi pored dugmeta subscribe kako biste dobili notifikaciju kada izađe svaka nova epizoda. Preporučio bih vam i da nas zapratite na društvenim mrežama. Ne zaboravite da smo pored YouTube-a prisutni na svim streaming platformama ukoliko više volite da nas slušate. Budite slobodni i da mi pišete na info@digitalk.rs. Ja sam tu, otvoren sam za svaku vašu sugestiju, ideju i naravno primjedbu i kritiku. A sada krećemo sa današnjim razgovorom. Božidara, dobro mi došla. Zdravo. Kao što sam rekao u najavi, ti nam dolaziš iz kompanije Beterna i tamo imaš titulu Data Analytics and Artificial Intelligence Team Leader. Šta to zapravo znači? Čime se ti baviš u kompaniji Beterna? To u stvari znači da se moja ekipa koju vodim bavimo sa analizom podataka, čišćenjem podataka nekada isto i modeliranjem tih podataka sa upotrebom nekih metoda artificial intelligence-a za rešavanje nekih poslovnih problema. Evo ovako, ono što je zanimljivo, što bih ja voleo na početku da napomenem, a mislim da je važno i za nastavak današnjeg razgovora, jeste da ti nosiš jedno bogato i raznovrsno iskustvo. Ti se tematikom veštačke inteligencije počela baviti pre desetak godina na naučnom institutu Jožef Stefan u Ljubljani, a pre tri godine si prešla u kompaniju Beterna, da kažem sa te neke druge strane, a da kažem korporativnu stranu. Tamo si na institutu si i doktorirala, a bilo bi možda dobro za početak eto da kažeš kojim si se sve to oblastima i projektima bavila dok si se veštačkom inteligencijom bavila iz tog nekog da kažem naučnog ugla. Znači celo vreme moje karijere na institutu ja sam se bavila sa veštačkom inteligencijom u domeni medicine, što znači da smo modelirali zdravlje osobe, nekako probali smo ugotoviti šta osoba radi, kako se osjeća u domeni neke bolesti, zato da smo mogli doktoru javljati šta se sa tom osobom dešava i šta treba sa time napraviti. Tako da nekako medicina i sa ljudima sam se bavila. Doktorat u stvari je bio baš to, znači akademsko neki algoritam koji personalizira model strojenog učenja direktno na neku osobu ili neku okolinu, tako da to je nekako to. Pre tri godine si se pridružila kompaniji Beterna u Ljubljanskoj kancelariji, sad suštinski koliko sam shvatio ti tamo vodiš tim koji implementira rješenja iz oblasti artificial intelligence i machine learninga u te poslovne procese. E sad, tvoj tim, šta je da kažem fokus tvog tima u Beterni? Pa fokus je rješavanje poslovnih problema naših klijenata sa pomoću njihovih podataka. Tako da u stvari mi se bavimo i sa edukacijom naših klijenata u tom aspektu šta artificial intelligence je, šta im može ponuditi i onda kad dobiju neki rezultat isto se bavimo sa time da ga razumeju. Ali znači gledaju podatke, čiste, modeliraju, programiraju, tako nekako to sve ide. E sad, ono što je meni da kažem negde zanimljivo jeste vezano za samu kompaniju Beterna, koja je jedna od vodećih, da kažem, evropskih implementatora poslovnih rješenja. Kada se otvori vaš sajt, ono što se odmah može videti od tih nekih usluga koji se pruža, prvo da vi nudite dosta Microsoftovih rješenja, ERP, zatim CRM rješenja, a ono što je, da kažem, možda negde
drugačije, što je zanimljivo, što će biti tema današnjeg razgovora, jeste to su tema iz oblasti, to su ovaj rješenja iz oblasti veštačke inteligencije i machine learninga. Da li je to, da kažem, ta neka stvar koja pravi razliku na tržištu kada je vaša kompanija u pitanju? Pa ja mislim da da, zato što recimo kompanija je onako dosta ima svoje istorije, naši klijenti su već sa nama zato što imaju neki ERP sistem naš ili i CRM i nekako se trudimo biti baš taj holistični partner u digitalizaciji od početka do kraja i znači sve te kompanije koje imaju svoje podatke sređene na neki način na nekim tim sistemima su te podatke zbirale, sejvale i sada smo došli. Znači to je treća nekako ekipa u Beterni koja je isto velika, koja se bavi samo podacima, data analitikom i AI-em, znači ekipa koja radi business intelligence recimo, imamo data inženjere koji sastavljaju te podatke, znači imamo podatke na svim mogućim mjestima, te podatke treba staviti na jedno mjesto u strukturiranu verziju, tako da to imamo ekipu koja se tim bavi, onda dođemo do toga da imaju svi naši klijenti neke potencijalne probleme koje se daju rešiti sa pomoću podataka. Ja koliko sam malo analizirao kompaniju i shvatio sam da imate negde preko 1600 klijenata i onda da dakle, taj neki profil klijenata da su to neke srednje kompanije koje žele tu neku konkurentsku prednost na tržištu upravo tako što će implementirati ta neka napredna tehnološka rješenja u svoje procese. Da, pa to je recimo nešto što ih pravi konkurenčne. Recimo ako imamo mi dva klijenta koja su iz iste industrije, razlika između tih stranaka su njihove, u stvari klijenata su njihove stranke, njihovi podaci. Što znači ako mi rješavamo isti problem u istoj industriji, moramo pustiti da nas vode podatke, što znači svi algoritmi koje upotrebimo, strojnog učenja ili nešto drugo, su vodeni po podacima i dobijamo druge rezultate i druge metode, na kraju algoritmi se ispostave za upotrebu kod tih stranaka. I ono što se isto iskazalo, ok, mi upotrebimo mašinsko učenje, napravimo end-to-end proces, ono što ih pravi konkurenčne ispred drugih su neki njihovi poslovni parametri, pravila, i to je ono što isto mi ukombiniramo, usprogramiramo unutra, da ako se sam automatsko odlučuje sistem, mora i to imati u sebi. I nekako i to je ono zašto na neki način dolaze klijenti isto u tom trenutku kad imaju sve ostalo sređeno, ajmo tako reći, dolaze do nas zato što vide da ako ne budu oni danas napravili taj korak, konkurencija će ih preći. Pojest, baš tako. I onda tu dolazimo mi da im nekako apliciramo i taj deo tehnologije u njihove. Isto mislim da je isto bitno da se napomene, kad si malo pre rekla, kad vam dođe, na primjer, dva klijenta iz iste industrije, kad analizirate njihove podatke koje vam daju na osnovu tih podataka, nisu ista rješenja koje nudite klijentima, je li tako? Mislim, evo primjer. Znači imamo dve banke. Banke su onako dosta standardna, starokupitna industrija. Imamo, nažalost, ne mogu dati primjer iz Srbije, a recimo imamo jednu banku koja je onako ima neke pakete i imamo drugu banku koja ima druge pakete. Imaju klijentela je drugčija zbog toga koliko je trošak u jednoj banki zato da imamo tamo račun i ako je jedna druga banka free. Što znači da već profil stranaka je drugčiji. Ako mi idemo sa nekim generalnim approachom, ništa nećemo napraviti, ali se moramo stvarno podaci nas vode zato da mi identificiramo profile, pakete, trenutke. Sve mora biti drugčije. Mislim, algoritmi su isti, da se ne lažemo i metoda je ista, ali su to što mi dodamo pored je drugčije.
Jasno. E sad, pomenula si primjer iz bankarske industrije, malo pre si rekla da dok si radila na institutu da su to uglavnom bili projekti koji su vezani za medicinu. Da li ste u Beterni fokusirani na određene industrije ili prosto pokrivate više industrija kada su u pitanju vaši klijenti i rješenja koje radite? Mi pokrivamo puno industrija, ali imamo neke fokusne industrije sa time da se normalno opet zavisi koji deo Beterne, znači da li je to ERP, CRM ili mi, ali nekako nam je fokusna industrija, nam je distribucija, manufacturing, professional services, hospitality, onako dosta te industrije su nam trenutno nekako u našem repertoaru fokusne, ali to ne znači da nemamo svi, mi imamo od healtha do agrikulture do, mislim, pokrivamo bančništvo, finance, to je isto veliki aspekt Beterne. Jasno. E sad opet, ajde da iskoristimo to što imaš toliko, tako veliko bogatstvo u karijeri i mislim da bi bilo dobro da napravimo tu neku paralelu. Koja je ključna razlika kada radiš na projektima koji su vezani za veštačku inteligenciju i mašinsko učenje pri nekoj naučnoj instituciji poput instituta gde si radila i kad radiš na projektu koji je, da kažemo, u industriji konkretno, znači za nekog klijenta? Verovatno je pristup drugačiji. Da, u stvari ovako, ima puno sličnosti, ali ima isto jedna velika razlika. To je u stvari šta je krajnje rješenje celog postupka. Mislim, u akademiji, onako, akademiji ti je stvarno cilj da napraviš neki algoritam ili neku metodu ili nešto najbolje. Znači da te ocene tvoji svetski pirovi da si ti napravio nešto dobro. I ti tvoji kolege svetski koje su iz istog domena znaju tačno sa kojim problemima se suočavaš. Mogu te pitati tačno specifično pitanje što je jako inženjersko ili tehnično. U industriji, zato što je cilj nekako dati rješenje koje će moći upotrebljavati bilo koji user na kraju, jako je bitno da više problema rješavaš koji su povezani jedan sa drugim i svakog od tih problema moraš zagovarati useru kojeg ne zanima da je to AI. Njih ne zanima šta je to. Njih samo zanima da je točan rezultat. Što znači da je jako bitno taj deo edukacije, da sa svakome kome se da rješenje, oni neće pitati da li je funkcija ili je jednačina ili ne znam, distance ili šta god se upotrebljava u algoritmu, da li je pravi, nego će reći ok, ovaj rezultat nije pravi. I onda idemo od toga zašto je to pravi rezultat i kako može sam user da se interpretira te rezultate kad je sam, recimo. Jasne. Pa suštinski klijenta interesuje da li ti rešavaš njegov problem i da li to rješenje pravi njemu tu neku vrednost, tako da. Tako je, to je bottom line, da. E sad, rekli smo da ćemo danas pričati o primjeni artificial intelligence tehnologije u oblasti supply chain, odnosno lanca snabdevanja, jer možemo da napravimo tu neku paralelu na nekom primjeru? Da, možemo, evo, znači ako bi sada mislim, sa time se isto bave u akademiji, apsolutno, recimo srž tog našeg solutiona za supply chain je forecast. Znači mi i forecastiramo prodaju, nabavu, anomalije, sve moguće se forecastira i mi, ako bi bili sad u akademiji, mi bi se bavili sa time koji algoritam, kako taj algoritam adaptirati, sa kojim podacima ga još nahraniti, po mogućnosti smisliti neki novi algoritam, to je još bolje. I ne bi se bavili sa time koliko je to brzo, samo bi se sa tim accuracy-em na kraju probali, zato što to nas pravi drugčije, jer mi od svih ostalih metoda. I to bi bio u stvari neki fokus, onako stvarno plastično, da ne bi bio ko užaljen. U industriji
mi imamo problem, znači počinjemo sa time da imamo neki problem kojeg rješavamo i na tom problemu ugotavljamo koje podatke stavljamo u forecast. Forecast mora biti jako brz, ako recimo mi moramo preko noći forecastirati 10.000 artikla ili više 20.000 artikla, to znači da imamo jako malo vremena za svaki artikel za forecast, pa ne samo za forecast, jer taj forecast u stvari je samo neki početna informacija za sve ostalo što dolazi iza forecasta, tako da je vremenski efficiency i šta sve se stavlja unutra, sve jako bitno od te industrije koju rešavamo. I na kraju normalno ne pišemo paper kojega recenziraju pirovi, nego imamo stvarne ljude koje želimo da taj sistem upotrebljavaju, jako nam je bitno da to i oni razumeju. Jasno. Ja sad tu dolazim onda samo još do jedne stvari da zaključimo ovaj deo. Ti kada radiš na nekom projektu u okviru naučne zajednice ili nekog naučnog instituta, ti radiš sa ljudima koji su, da kažem, negde na tom istom nivou, apsolutno razumeju to i oni su isto u toj materiji. A vrlo često kada radiš za klijenta, znači kada pričamo o tom nekom o praktičnoj primjeni, kada radiš za nekoga, taj često, kao što si sama rekla, njega ne interesuje tehnologija, njega interesuje da to radi i da mu rešava problem, ali onda ja verujem da tu dolazimo i do te neke potrebe da se upravo ti klijenti na adekvatan način edukuju o tome šta mi za njih zapravo radimo i kako to uopšte funkcioniše, je li tako? Da, to je isto jedna tema, mislim zove se data literacy, ne znam kako bi to prevela podatkovna... Pismenost o podacima, tako je, podatkovna pismenost ili pismenost o podacima, i to je jako, u stvari to je, mislim da je skoro najbitnije da user koji upotrebljava sistem razume na kakvim podacima je sistem napravljen, šta taj sistem upotrebljava od podataka i da razume na neki način kako algoritam radi. Uh-huh. Jer mi jako puno se bavimo baš sa time da i u stvari to nam je ono što je jako, mislim da je key aspekt toga da je uspešno implementiran naš sistem u tome da mi usera stvarno uzmemo za ruku kad je go live i idemo sa tim userom raditi proces koji gradi on već 20-30 godina sam, sada sa sistemom. Mi sedimo pored, gledamo zajedno u rezultate i trudimo se da razume da je posle na kraju samostalan kod toga. Jasno. E sad, ono što verujem da je negde i veliki izazov u vašem poslu jeste taj change management, znači ljudi i tehnologija veštačke inteligencije. Kako izgleda kada vi uvodite jedan artificial intelligence sistem i koji su ti neki najveći izazovi sa kojima se suočavate kada implementirate jedan takav sistem ili neko rešenje kod nekog klijenta, njihovu kompaniju? Uvek se nađe neko ko je odma protiv. To je apsolutno, mislim, zašto bi neka tehnologija bolje radila nešto što radim ja već 30 godina, sasvim ok. Imamo takve primere, nam je, baš to nama je jako bitno u stvari da nekako provedemo ceo taj proces, ne samo onda da im donesemo nešto i da im kažemo evo vam sistem, to sad sistem radi, sad vi to upotrebljavate, nego da baš te naše usere imamo u toku implementacije sa nama. Da oni vide kako to radi, da im pokazujemo između šta rade, kako te stvari rade, gde smo sada u procesu, da u onom trenutku kada dobiju taj sistem u ruke, da ga upotrebljavaju, da već da nekako imaju osjećaj da su u stvari nije to sistem da ih zameni, nego da će da im pomogne. Jako bitno u celoj toj priči, recimo tog change managementa, ako gledamo na taj način, ok, imamo usere koje glatko, znači prvi aspekt je taj sistem će mene da zameni. Do toga da imamo i management sa kojim pričamo, jer management je taj koji se odlučuje za te sisteme zato što žele
recimo neke dele svog procesa optimizirati. I to znači da uvek se tražio ti procesi koji su repetitivni. I baš ti useri onda ih je treba naučiti u stvari u tome da nije poanta u tome da ih mi zamenimo, nego da im uzmemo taj deo njihovog procesa koji je repetitivan, koji u stvari svaki dan istu stvar radi, da možemo taj deo mi automatizirati i onda se može ta osoba baviti sa nekim kompleksnijim stvarima. Ne, znači da bi si prosto i njih bolje da iskoristimo, odnosno da im damo priliku da rade neke, da li kreativnije stvari i da možda oni budu više ispunjeni sa poslom koji rade. Da, ma ne bi ja rekla da nisu oni ispunjeni sa poslom, baš to mislim da je poanta toga za to gde mi u stvari automatiziramo taj proces je stvarno puno podataka mora osoba pogledati zato da se odluči za nešto, što znači da je to full time job, recimo u distribuciji, ako samo damo primer, recimo imamo neku distribucijsku kompaniju koja prodaje na tržištu 50.000 artikala, ti artikli se naručuju od dobavljača sedmično, to znači da za svih tih, ajde recimo, 10.000 artikala mora on sedmično pogledat milion jednih podataka od prodaje do promocija, do tendera i sve zajedno, što znači da je to stvarno puno eforta ide u to. I ako recimo znamo da to je onako step by step stvar, može algoritam to uzeti, analizirati, dat predlog koliko bi to potrebno bilo, jer algoritmu koliko podataka daš. Mislim, nije to da mu je to nešto teže, recimo. I ta osoba na kraju se u stvari može baviti sa, umjesto s tim gledanjem tih podataka, sa nekim kompleksnim stvarima, sa novim artiklima, novim portfolijom, ugovorima sa dobavljačima, sa kupcima, mislim, šta god. U stvari može se ga stvarno staviti da je nekako je potrebna neka druga kvaliteta, recimo. Jasno. E sad, kako izgleda prihvatanje tih rješenja od strane klijenta? Ja pretpostavljam negde da je tu možda najvažnije da management razume šta je to što ovaj, jesu vam oni, da kažem, negde ključni partneri, management, da se to lakše onda prenese na dole. To je jako bitno, da, jako bitno je da dobijemo zeleno svetlo od managementa, zato što u stvari mi nekako rješavamo baš taj problem koji se reportira onda managementu, tako da oni kontroliraju sve što se radi. I tu recimo se dešava to da management nekako izabere key usere koji će raditi sa nama, i tu se potrude da su to i ti koji imaju malo, su malo skeptičniji oko primene, tako da imamo nekako feedback od svih, jer oni ne žele nikoga staviti na nikoga staviti na neki stranski tir. Nego žele da su svi engageani i da imaju svi impact u tome šta se dešava. Ono što smo na zadnjem projektu, sad kad smo počeli ga raditi baš pre par mjeseci, koji je aktualan sada, recimo, super stvar, management je te key usere rekao, ako budete više radili, nagradit ću vas. Tako da je odmah je rekao, nije to poanta u tome da vas menjamo, nego želimo vam rešiti problem koji vas boli. Recimo, onako, oči bole, zato što treba gledati neke cifre. Jasno. Onda, verujem nekako da je tu i poverenje koje se stvara između klijenta i vas jedna od ključnih stvari. E da, to znači, ok, sad smo rešili taj deo na početku kada se alociraju ljudi koji će raditi sa nama na celoj implementaciji. E, u trenutku, znači, mi sa njima pravimo prvi kontakt, znači šta su ti user requirementi, za šta su te pain pointovi koje one imaju, koje mi rešavamo. U tom trenutku kada ide go live, kada mi damo sistem njima za upotrebljavanje, kao pre što sam rekla, mi ih, znači, dođemo, nije važno u kojoj državi su, mi ćemo doći tamo, sednemo sa njima na taj dan kada oni, recimo, u distribuciji naručuju i naručujemo sa njima. Ono što im uvek damo je, pored
tih, recimo, ako je zahtev, uvek je zahtev, u 7 ujutru kad dođem na posao, želim da je narudžbenica ispunjena. Ja hoću samo da pritisnem, da pogledam i da pritisnem naruči i to je to. I ono što mi dodamo pored je da za svaku preporuku koju damo, mi im damo jedan dashboard na koji su naučeni. Recimo, naučimo ih kako podatke izgledaju, vizualizaciju, im damo nekih nekih istorijskih podataka, šta se je dešavalo u prošlosti, to što oni onako gledaju. I damo im sve na jedan dashboard, ovo je preporuka i onda pokažemo razloge zašto se je nešto desilo. Primer koji se nam dešava u prvih par, recimo da je to onako od 1 mjesec do 3 mjeseca, nekako radimo intenzivno sa njima, sad zavisi od kompleksnosti problema i industrije normalno. Ono što se nam dešava na početku je, ovo nije, šta je ovo, šta je ovo, ovo ne radi. Mislim, i onda idemo pogledati zašto je tu cifru izbacio. Recimo, damo 6.000 da je treba naručiti i oni kažu ne, 3.000 treba naručiti. I onda idemo mi pogledati, znači, kako je prodaja izgledala u prošlosti, da li postoji kakva promocija, kakvi su aspekti za okruživanja, zato što sve što se naručuje se u nekim paketima naručuje, paletama i tako dalje, da li postoje neki tender, da li smo forkastirali da neka stranka će ovog puta nešto više naručiti. I onda kad imaju sve to ispred sebe, oni dobiju taj confidence u to da ta stvar u stvari pogleda više podataka nego oni što mogu pogledat i verovatno će bolje predvidet broj koji nam je potreban zato da imamo zalihu do sljedećeg naručivanja, recimo tome plus lead time i sve ostalo. Jasno. E sad, neću da te pitam da nam otkrivaš tajne zanata, ali rekla si na početku ovog dela da prosto kod skoro svakog klijenta postoje ti neki, ta neka tvrda linija koja, koja odbija to da prigil. Postoji možda neki poseban način koji koristite tvoj tim i ti da se razbiju te neke predrasude? Mislim da mogu i drugi probati, jer mislim da se sa jako sličnim problemima da suočavaju. Mi u stvari sve te naše usere inkorporiramo već od početka unutra, što znači da oni znaju tačno šta mi radimo, kako radimo ako imamo sedmične kolove 30 minuta i ako je to samo da kažemo zdravo, kako je vreme, nema veze, u svakom trenutku znaju šta radimo, na čemu smo i evaluiramo sve što dolazi iz sistema konstantno sa njima, jer dešava se to da imamo nekoga ko će nam, znači ako imamo u sistemu 500.000 artikala, to je full puno artikala za pregledat, imamo nekada nekoga ko će nam baš izbaciti onog jednog obskurnog koji je nešto se je desilo sa njime. I to je dobro. Ja mislim da je to dobro, zato što možemo vidjeti tačno kakve su nam dinamike još unutra u sistemu koje, recimo, nismo u tih 95% mogli ugotoviti. I ta osoba koja je sa nama od početka, kome damo, recimo, nekako prioritetu kod toga da nas vodi, je onda naš najbolji user na kraju. Zato što zna da je njegovo znanje dano unutra, da je njegovo mišljenje bilo dostavljeno u algoritam i algoritam radi po njegovo, evo tako. Jasno. Došli smo nekako u ovom razgovoru i do naše, ajde da kažem, ključne teme, a to je primjena veštačke inteligencije i mašinskog učenja u supply chainu. Naime, ono sa čime se svet susreo posljednjih par godina, znači krenuli smo od pandemije koja, ja mislim, ona promenila način na koji funkcionišu i ekonomije i biznisi, ono za uvek, pa do, da kažem, tih nekih složenih društveno-ekonomskih uslova u kojima danas živimo, gde prosto se stvari jako teško mogu planirati. Verujem da je tu jako došlo do izražaja ta potreba da se optimizuju ti procesi lanca snabdevanja i da je to nešto, da kažem, gde ono što
što ti i tvoj tim u Beterni radite ima nekako najveću primjenu i najveću vrednost. Mm-hmm. Da, ono što smo vidjeli baš pre početka korone, recimo, je bilo to da je sistem radio ok, bilo je sve prediktivno, repetitivno i tako dalje. Onda je došao onaj mart i bio je lockdown svuda, što znači da prodaja više nije prodaja takva kakva je normalno i morali smo odmah reagirati na neki način. I to, recimo, sistem imamo implementiran u farmaceutski industriji, gde je baš onda došao najveći impakt, jer su se zatvorile stvari, potreba je bila na jednom po nekim stvarima, imali su i regulatorne stvari, znači šta smeju prodavati, šta ne. I onda smo već počeli malo sa time gledati, rekli smo ok, nemojte upotrebljavati sistem, ne znamo šta će biti. I onda tek negde oko sedmicu dana je ceo sistem trebao da je ugotovio da se nešto desilo, da se prilagodio na novu realnost. Tako da u stvari ta korona nam niti nije toliko problema napravila što se tiče forecasta, koji nam je srž, jer to nam je ono, ako to ne radi, onda ništa ne radi. Tako da smo trebali jednu sedmicu dana da je sistem sam ugotovio to. Ono što se desilo do tom trenutku su počeli lead time-ovi biti jako dinamični od svih dobavljača, što znači ako je pre bilo fix 5, 7, 9, 2 dana, sada je bilo stvarno 60, dinamično. Tako je, baš tako. Nekada 60, onda 5 opet, pa 60, pa 5, što znači da je bilo potrebno malo zmodelirati dobavljače. Tu smo onda rekli ok, ajmo pogledati da li možemo mi na neki način prediktirati kakav će biti lead time u sljedećem naručivanju, jer ako imamo jako frekventno naručivanje je sasvim moguća varijanta da si previše stoka nakupimo. Tako je, da. Tu smo zmodelirali tako istorijske lead time-ove zadnjih nekoliko, do toga koliko, gde je ta vendor i kako izgleda taj vendor, šta se mu dešava, i na takav način smo onda i tu informaciju ubacili unutra, zato da se može dinamično taj lead time pomerati, i dan danas je to aktualno. To smo onda napravili, i onda ok, korona se završila na neki način, barem tako izgleda, i onda se sada onda smo, mislim, između korone smo imali već problem sa, se nam je desila recimo lađa u Sueškom kanalu. Mi imamo implementaciju sistema gde naručuje iz Kine, iz Kanade, gde je lead time 90 dana, na jednom imamo manko stvari da uopšte ne možemo imati te artikle u ponudi, ili još gore u proizvodnji ne možemo ništa napraviti jer nemamo materijala. Ok, ugotovili smo kako možemo to rešiti u budućnosti, povezali smo se na API koji treka lađe po moru, znači gde su, kada je estimated time of arrival, znamo tačno kada dolazi do nekog zakašnjenja, i ako recimo imamo informaciju o tome na kojoj lađi je kontejner koji smo naručili, mi možemo već znati tačno da će možda nešto zakasniti, i tu naš sistem predviđa količinu, da kažem, kašnjenja i prilagođava sve ovo ostalo. Tako. Da, baš tako. Znači, ako mi znamo da kasnimo, a naša proizvodnja smo već optimizirali, znamo da moramo staviti nešto na proizvodnju, sistem se daje preporuku. Uvek ćemo pričati u ovom trenutku još o preporukama. Kaže, ok, jel bi možda ti naručio ovaj materijal u ovoj količini za možda višu cenu, ovu cenu, od nekoga u Evropi, imat ćeš dosta do tog trenutka kada dođe ovaj shipment do tebe. Neće biti izgubljene prodaje, jer to je ono što ne želimo. Normalno ne želimo ustaviti proizvodnju ili bilo šta radimo. I to je isto jedan od aspekta koje je bio nekako dodan tome. Jasno. Dobro, znači mislim, samo da kažem, još jednu grupu podataka ste ubacili u jednačinu, iskoristili, tako da to je. Ali ja bih se samo još jedan puta vratio, jer se meni taj primjer sviđa sa pričom iz perioda
pandemije, nadam se da se nećemo vraćati ono ovaj tamo, a to je prosto pošto ovaj pričali smo to iz percepcije tog nekog običnog čoveka, to je za nas bilo sve onako ovaj vrlo, vrlo ono ovaj traumatično, a vi ste te stvari, odnosno podatke iz tih perioda koristili na jedan ono malo drugačiji način. Mi smo sve te, kažem, mi mislim nekako, ajde kažem, fizička privatna lica, ne sa strane biznisa, gledali ga kao kakav prvi, drugi, treći talas, a vi ste zapravo podatke iz svakog tog nekog pojedinačnog perioda koristili da lakše vaši klijenti prebrode taj sledeći, ste mogli da predviđate, već ste imali neke podatke koji su vam pružali sliku šta se može očekivati, je li tako? Da, mislim, tu je isto i ta edukacija klijenata jako bitna, jer su već sami odmah znali da moramo zajedno trekat prvi, baš taj prvi talas je bio najkritičniji, jer su sve države napravile neko čudo u tome, zatvaralo se sve po redu i onda je, znači, mi smo imali sliku prvog talasa, imali smo neke vladne uslove, ili ajmo reći tome niti ne toliko vladne uslove, nego environmental uslove. Znači, šta se dešava u toj državi, jer svaka država je bila drugčija. I imali smo nekako kontekst kako izgleda prodaja u nekom kontekstu, recimo. I to smo onda zajedno sa klijentima, svi su trekali, kad javili su nam, ok, sad se nam je COVID završio, možemo sada to nekako zaključati, taj deo podataka, to razdoblje, jer mi i ne želimo se učiti iz tih podataka za normalno razdoblje, jer nije bila to normalna prodaja. Ono što se, recimo, u puno primjera se povećala prodaja, recimo, to nije normalno, recimo, da se učimo iz toga za normalno razdoblje. I onda smo uzeli, pobrisali smo te podatke iz učnih podatka svakodnevne upotrebe sistema, ali ono što smo napravili je da kad se je septembra ponovila stvar, mi smo samo uzeli te podatke i taj kontekst i premestili ga da vidimo šta će se dešavati, jer su uslovi bili jako slični, barem u nekim državama. Onim kojim je bilo sve otvoreno i sve normalno, mi smo radili napred. Ali recimo, i svaki put kad se talas ponovio, mi smo samo bildali, znači, nove kontekste, nove uslove, nova prodaja, što znači nekako smo se izmodelirali kako izgleda pandemija, recimo. I to smo onda upotrebljavili zato da smo znali šta naručivati, recimo. Neki artikli su bili popularniji, ajmo tome reći, nego drugi, recimo, u tom razdoblju. I to je sistem sam radio, tako da mi smo samo dali informacije. Ne, zaista zvuči fascinantno. Mislim, prvo, ajde u tom nekom, da kažem, pozitivnom kontekstu da pričamo o periodu pandemije, jer zaista je svet morao jako brzo da se prilagođava, i mislim da su upravo rešenja poput eto ovih koji na kojima vi radite, da su nam pomogli da neke stvari lakše i brže prebrodimo. E sad, ono šta još mene interesuje kada je u pitanju šta radi vaš data science team, jeste koje se sve to problematike, da kažem, rešavaju u okviru tog supply chaina? Pa, ok, mi smo, onako, taj supply chain je kod nas dosta jak, jer smo ga dosta dobro, recimo, tome uhvatili za ne znam, mislim, za problem, ili kako se kaže. Za gušu. Za gušu, da. Ono što čime se mi u supply chainu bavimo je u stvari multilokacije, uzmemo multilokacije i pravimo neku raspodelu artikala između tih, da bude onako malo plastičnije. Znači, imamo distribuciju, naručujemo od nekih dobavljača, da imamo na skladištu pravu zalihu, da nemamo previše, da nemamo premalo. Onda, ako neko ima retail storove, onda dopunjujemo iz centralnog skladišta, pravimo transfere između tih lokacija, između država, ako postoji ta kompanija da je u više država. Onda sljedeća stvar koja je, recimo, je isto izašla iz toga da je jako skupo naručivati prazne kontejnere. Tu smo, recimo, isto dodali taj cargo optimization, gde smo, recimo,
gde smo, u stvari mi forecast imamo, znamo šta želimo naručiti, kontejner, naručivanje kontejnera dan danas je jako skup, što znači da je jako bitno da mi imamo ono što stavimo u kontejner da bude tačno to što ćemo trebati, što ćemo što pre prodati. I, što će, i tu smo recimo napravili jedan algoritam za cargo optimization gde u stvari igramo Tetris unutar kontejnera. Da, u stvari postavljamo na palete po obliku, težini, po svemu, tako da napunimo stvarno kontejner sa najboljim miksom artikala koje su potrebni. Isto to radimo i za kamione, ali to kamioni su puno manji. E, i sada u zadnji, znači to sada nekako stavljamo u neki produkt kojega buildamo. Mi imamo i individualnu implementaciju optimizacije proizvodnje, planiranja u proizvodnji. U zadnjih 6 mjeseci smo dali to u produkt. Što znači da smo nekako povezali to da forecastiramo šta ćemo prodati, znamo kad ga moramo staviti u proizvodnju, optimiziramo ceo plan proizvodnje zato da se sve što smo forecastirali napravimo, vraćamo nazad da mi naručujemo sirovine, da budemo imali za to prave materijale i normalno sirovine stavljamo na kontejner ili kamion ili šta god i isporučujemo planirane produkte za naše kupce. Sada, da li je to, to je u primjeru proizvodnje, ali sve je modularno tako da može ići. Jasno, znači optimizujete i transport i rute, a opet da kažem sve da bi se optimizovale zalihe. Tako, da. Tako, to je naš cilj, je optimizacija zaliha. To je zato što recimo u primjeru kad imamo elektronske uređaje ili artikle, da neko, mislim, to je ono što recimo, to svaki 3 mjeseca nova stvar izađe napolje, ona je passé pre 3 mjeseca. Zašto bi plaćao neko da kupuje, ne znam, led koji je star 3 mjeseca, koji je baš upravo došao novi led, koji je jeftiniji i bolji po karakteristikama. Tako je, i to su onda stvarno su bitne stvari da se naručuje baš ono što će biti prodano. E, a pretpostavljam sad da pored svih ovih problematika, ajde da kažem, u okviru supply chaina, da se ti tvoj tim bavite još nekim stvarima koji nisu, da kažem, eto, usko vezani. Pričali smo o tome, dosta toga van ove oblasti radite. Da, mi smo se nekako, morali smo se nekako fokusirati, iako to nije limitirano, i znači, naš fokus je supply chain, tu onako smo puno aktivni. Sljedeća stvar sa kojom se bavimo je customer behavior modeling, koji u stvari tu pomažemo našim klijentima koji imaju stranke zato da im napravimo profile tih stranaka, zato da u stvari ono što imaju, što si želimo napraviti svakoj stranki je to da ako imaju neke stranke, ne želimo ih spamat, što znači da radimo od toga da prediktiramo trenutak kada im je potrebno neke vrste materijal poslati, promocija, šta god, do toga preko kojeg kanala, jer tih je koliko želimo, zato da bude najbolji efekt, znači da nam se javi stranka na drugoj strani, do toga kad dođemo do kontenta te ponude ili nekog marketinškog materijala, da znamo tačno šta staviti unutra, od servisa sa te kompanije koja ima, tako da imaju nekako imaju osjećaj kakve stranke imaju i tako produkte, jer je moguće i modelirati nove produkte na tome kakve stranke imamo. Ako smo pre banki pričali, je to točno to, ako imamo mi stranke koje su pripremljene nešto više platiti za neke produkte, možemo buildati dobre produkte koji će možda biti malo skuplji, ali će biti onako malo bolji. I tako da tu je taj customer behavior modeling, to je od recommendation sistema, može se sve napraviti. I treća stvar je predictive maintenance, koje isto, mislim, obe te stvari mogu biti deo supply chaina jer su jako bitne. A recimo ako imamo neke mašine ili senzore ili šta god i, i dobijamo mi IoT podatke o delovanju tih sistema,
Možemo prediktirati kada će biti potreban servis, što znači da ne čekamo da stvar, kako se kaže, se pokvari, nego i da mora neko doći, nego da kažemo već sedmicu dana predaje vreme za servis tog automata i možemo na takav način izboljšati servis same te stranke. Ono što je povezano sa time isto, ako znamo servis kada će biti, znamo i koji materijali će biti potrebljeni za servis, što opet idemo na naručivanje i da li imamo dosta zalihe toga. Tako da nekako smo u tom krugu, probamo se držati. Sjajno. Moram priznati, zaista sjajne stvari radite. Mnogi primjeri su mi se jako svidjeli, prosto daju mi neku sasvim drugačiju percepciju u rešavanju nekih problema. E sad, nekako za finalni deo razgovora imam jedno pitanje koje onako prilično volim, onako, ajde da kažem, futurističko, the next big thing, ono, šta ti misliš, ono, koji je neki sledeći korak kada je u pitanju korišćenje artificial intelligence i machine learning tehnologije u sferi biznisa? U sferi biznisa. Možemo se svakako vratiti i na ono što si ranije radila i na sferu, ajde da kažem, ono, nauke. Možemo i dati. Da, jer to je različito, baš tako, jer različito je šta je next thing u akademiji i šta je u biznisu. Mm-hmm. Jako, mislim, akademija je sve next thing, zato što to se jako brzo se nove stvari rade, ali ono što je još uvek nekako stvarno challenging u celom tom aspektu je kako smanjiti količinu podataka koje trebaš zato da se nešto naučiš, znači da treniraš model, jer dešava se da imamo ogromno podataka, ali ti podaci nisu označeni, labelirani, tako da ih možemo upotrebiti za nešto i tu se onda događaju neke nove metode koje su transfer learning i semi-supervised learning i automatsko označavanje tih podataka, do nekog fairnessa, recimo, algoritama, razumljivost algoritama, to je jako bitno, jer ako mi ne znamo zašto je algoritam nešto napravio, nećemo mu ni verovati. Tako da u akademiji je više na tome da stvarno bude aplikabilno sve što radimo, a u biznisu je next thing, sada to je opet industry wise jako, jako različito, ali evo ono što bi si ja želela, što je naša vizija, recimo našeg tog puta, tog supply chaina i našeg produkta i tima. Ono što smo si zaželjeli je da imamo kroz nekoliko godinu, dve, ajde recimo, asistenta. Što znači da je ceo sistem napravljen na taj način da kontrolira sve aspekte našeg poslovanja i javlja nam na telefon, što znači da smo mi na kavi, dobijamo message, sistem kasni, kontejner kasni iz Kine, jer bi ti naručio 6000 komada od ovog vendora i ti kažeš da, narudžba je poslana i ti još uvijek piješ kavu. I to je ono što recimo bi rekli da je, jer taj asistent u stvari je nešto što nije, to je već staro, ali jako je teško ljudima dati asistenta u svakodnevnu okolinu zato što misliju da ga treka. I to je ono što nekako dobija neku kočnicu u celom tom aspektu, jer ako mi ne bi imali zločestih stvari oko nas, mi bi mogli imati te asistente koji bi nam pomogli u puno aspekta. Evo, ako se vratim u medicinu, to su bili asistenti, ljudi su imali tu kući. Ako ima neko, ne znam, neku čudnu bolest, doktor ne zna šta se njemu dešava kući, ali ako ima takav sistem koji ga treka, koji zna tačno šta mu treba, može doktor tačno vidjeti u kojem trenutku se njemu nešto desilo. I mi se to recimo, ako budemo došli do toga da ćemo I will not name them, ako budemo do toga došli da nećemo imati privacy problems, možda nekada dođemo do toga. Ali u supply chainu može, evo, vendori. Jasno. Dobro, što se tiče zaštite podataka, nekako mislim da svet ide već ka tome, dosta se tu radi, ja sam tu negde malo više pratim marketinšku industriju i tu se baš mnogo radi oko
praćenja kretanja ljudi po internetu i sve to, tako da... Da, da, to je okej, okay, ali to znači da smo danas dali konsent. Znači, ja se uključujem u neku stvar, dajem konsent, danas napred možete moje podatke analizirati, to je okej. Okay. Nama trebaju podatke od pre. I za te pre mi ne možemo dobiti konsent, recimo ako smo nekako već isključeni iz... I puno puta se dešava baš taj problem, nama su potrebni neki podaci za koje ih ne možemo više dobiti konsent. Postoje, ali ih ne možemo upotrebiti. Tako da sa ovim sad idemo u tom smeru da se taj privacy control radi, jer to je jako, mislim da je to jako bitno i da znamo svi zašto se upotrebljavaju podaci i ako se upotrebljavaju da imamo nešto od toga. Jasno. Dobro, to sad otvara i jedno veliko pitanje i to je tema za razgovor posebno, a to je etika upotrebi veštačke inteligencije, tako da, ali ajde, to je možda tema za neki naredni razgovor. Obzirom da smo se danas nekako fokusirali na upotrebu tehnologije veštačke inteligencije i mašinskog učenja na oblast supply chaina, jer možemo da kažem da negde zaključimo razgovor danas u smislu da na nekom vašem primjeru kažeš koji su to ključni benefiti koji će ta vrsta tehnologije doneti poslovanju. Da, evo onako, znači automatizira se naručivanje za više od 80%, negde do 90% artikala, što znači da se ne trebamo uopšte baviti više sa naručivanjem tih artikala, onih 5% su oni kritični sa kojima se recimo moramo. Zaliha se smanji, to je trošak, to je direktno translirano u novac, znači zaliha može biti optimizirana, nemamo mrtve zalihe i to za recimo tome tamo negde oko 25%, 30% se zaliha može smanjiti, sada zavisi od artikla, nekima i 60, nekima 5. I normalno to je, to imamo, ako mi imamo informaciju o tome da koliko će se nečega prodati, šta će se dešavati u budućnosti, mi imamo ogromne mogućnosti za neki dogovor sa našim dobavljačima, možemo imati neke bonuse dogovorene unapred za neke stvari, tako da marketinško tu se može dosta upotrebiti. Verovatno sam još nešto zaboravila, ali evo kargo, imamo, tačno ne plaćamo za zrak da ga prevažamo. Da, da, da. Mislim, to su onako, ali te zalihe i automatizacija su onako stvarno direktno translirane u profit i to je ono što management onda gleda, tačno šta smo uradili sa tim sistemom i to je ono što se da. Jasno. E sad, ja već negde predosjećam šta će ti meni da odgovoriš, leto mogli bismo i kao neku vrstu zaključka da zajedno prokomentarišemo u smislu gde se može, opet sad da kažem, pošto suštinski pričamo o biznisu, gde će biti najveća primjena tehnologija vezanih za artificial intelligence i machine learning. Da li je to faktički svuda, samo je pitanje da li će management prepoznati značaj i prednosti koje može da donese ovo. Ili može da se možda neka industrija izdvoji kao koja će, da kažem, prva prihvatiti to. Mislim da, svuda je. Mislim da je potencijal u svim industrijama za neki artificial intelligence koji imaju podatke, normalno. Ono što teško bi izdvojila neku industriju, zato što ako pogledamo, svaka industrija ima tačno roadmap šta se može raditi sa AI-em ako postoje podaci. Tako da sve industrije, nekako nema industrije koja ne bi mogla profitirati od toga da uzmu AI. Ono što se vidi u stvari je to da industrije koje su novodobne, znači ovo pričamo o starokupitnim biznisima koji su već stari, jer ako pogledamo te industrije koje su se na industrije, kompanije koje su novodobne, za koje svi znamo, koje su najbolje trenutno, rade i autoindustriju i filmsku industriju, sve je to nastalo na tome da su utilizirali podatke svojih ili klijenata ili kako radi neka sprava. Tako da su
već počeli sa tim i konkurentniji su od svih ostalih, mislim, to je to. I tu moramo, recimo, to je cilj nekako da sve kompanije koje imaju podatke nekako da se približe tome i počnu u tom smeru ići. Teško bi rekla za koju industriju. Da. E, ovako, za kraj imam dva pitanja za tebe. Prvo pitanje, vratit ću se malo na početak i na ono što smo pričali, šta kompanija Beterna radi u smislu za kakve klijente, pa smo rekli da su to klijenti koji žele da stvore tu neku komparativnu prednost koristeći te tehnologije kojima se ti i tvoj tim bavite. Da li bi ti imala neku poruku, ajde da kažem, biznisima koji možda razmišljaju o novim tehnologijama, na koji način da ih prihvate i na koji način da komuniciraju svojim timovima kada je u pitanju generalno prihvatanje novih tehnologija? Pa ja mislim da svaka industrija ima potencijal po tome da nešto od novih tehnologija primi, jer smo u vremenu gde je potrebno brzo reagirati i digitalne tehnologije to omogućavaju. Sada normalno zavisi u kojem smeru bi to išlo. Ja mislim da je potrebno, evo, edukacija, mislim da firme postoje sa kojima bi mogle sve industrije malo popričati o tome šta su oni aspekti koje bi mogli pokriti. Konsultantske firme i naša, recimo, se bavi tačno time da u razgovoru ugotovimo gde su te gde bi mogli napraviti korak. A što se tiče samih svojih zaposlenika koje bi onda upotrebljavali taj sistem, ja samo mislim da mora biti otvorena priča o tome da nije to bao bao koji će zameniti bilo koga, nego je samo pomoć. I imati ih u vidu kada se da daju neki svoj predlog šta bi željeli oni. Da ih uključe u cijeli proces. Da, uključenost. Da, to je to. Jasno, sjajno. E sad, za sam kraj, ti se baviš jednom zaista, ajde da kažem, inovativnom tehnologijom koja verujem da ono ima neograničenu mogućnosti i primjena, i ja verujem da ti crpiš negde da kažem i strast i neke informacije koje ti omogućuju da zajedno sa svojim timom kreiraš ovakva rešenja. Jer bi imala nešto možda da preporučiš? Mislim da si pomenula neki film u smislu ljudima koje zanima cela ova onako oblast, šta je to što tebe zaokuplja, da kažem, ono van posla i što ti daje nekako inspiraciju da se baviš ovim? Mislim, ok, ja ću možda ovako reći. Ja sam drugče sa prirodoslovnim, jel se tako kaže, prirodoslovnim se bavim onako profesionalno, ali ja sam drugče jako humanist. Uh-huh. Onako, to je privatno ta razlika. Tako da, u stvari, to što mene... to što ja čitam, recimo, na temu, to su novosti koje se svakodnevno objavljaju, tako da ja sam jako onako isto starokupitna, čitam MIT review, Technical review, da. To je ono što je i Harvard Business Review i takve stvari, tako da to je ono što čitam konstantno i blogove, ali ono što volim je isto, recimo, kakve psihološke knjige koje nekako baš taj moment uzmu unutra AI-a, recimo, to su isto dobre knjige, i taj film za kojeg sam rekla, ali to ste svi gledali, verovatno, Ex Machina. Taj film ste gledali? Ja nisam, priznajem, nisam. E, to je film koji meni, mislim da je onako AI, evo, kad vidiš sve probleme AI-a unutar jednog filma, mislim, sve najveće probleme, tako da to je film koji, i jedan je još bio baš sa asistentima, isto Oscar je mislim da je Her, se je reklo, ne znam kakav je prevod. Ne znam, ne morat ću. Kao ona, nešto Aha, tako. Ok, potražit ćemo, pa ćemo staviti i to u opisu epizoda. Da, drugčije je što je literature, jako sam još uvek akademsko, volim da je visoko nešto, stručna, da je da, nešto da. Dokazano, da. Zato da se da upotrebiti. Da. E,
Božo, ja sam ti zaista neizmjerno zahvalan na ovom vrlo, vrlo zanimljivom razgovoru. Prvi put razgovaram sa nekim na ovu tematiku. Zaista si nam dala neke sjajne uvide prosto kakva je to sve primjena moguća kada je u pitanju veštačka inteligencija. Zaista kroz primjere mislim da smo ljudima sa strane biznisa dali jednu jako lepu sliku na koji način mogu da optimizuju svoje procese, tako da izuzetno sam zahvalan tebi, tvom timu i generalno kompaniji Beterna što nam se obratila da organizujemo jedan ovaj razgovor. Mislim da ćemo eto na neki način i mi doprineti o toj edukaciji što si rekla da je negde da je negde potrebna kako bi biznisi uzimali u obzir ovakve tehnologije i na pravi način shvatili na koji način ove tehnologije mogu pomoći. Nadam se i da je tebi bilo prijatno kod nas. Jako prijatno. Eto, hvala i tebi da smo imali mogućnost malo popričati o tome. Bilo je jako prijatno. Sjajno. Dragi prijatelji, gledaoci, slušaoci, verujem da ste uživali u ovom razgovoru. Malo smo napravili jedan zaokret sa temama, okrenuli smo se temama koje su više vezane za neke nove tehnologije. Ovo je bio specijal koji smo radili sa kompanijom Beterna, eto započeli priču o jednoj novoj tematici, pričali smo po prvi put o veštačkoj inteligenciji, mašinskom učenju. Verujem da će u Digitalk podcastu biti još prostora za ovakve i slične teme. Ukoliko vam se sve ovo što ste čuli danas videlo, ja vas još jednom pozivam da se pretplatite na naš YouTube kanal, kliknete na ono zvonce koje se nalazi pored dugmeta subscribe kako biste dobili notifikaciju kada izađe svaka nova epizoda. Ukoliko više volite da nas slušate, podsjećam vas da smo prisutni na svim streaming platformama. Naravno, pišite nam na info@digitalk.rs, ja sam apsolutno otvoren za sve vaše sugestije, ideje, naravno kritike, i pratite nas na društvenim mrežama. Do sledećeg druženja, ja vas pozdravljam, ćao!